iskreno, sad ću reći nešto premijerno. Mislila sam da to nikada ne kažem, ali ću reći. Ja sam tokom svojih postdiplomskih studija sa svojom mentorkom, mene lično je jako interesovalo šta će ona reći za pevanje Jelene Karleuše. Mi smo tokom par časova bukvalno analizirali njeno pevanje. Ja znam da će ona, ako ovo čuje, njoj biti jako drago i treba da joj bude, jer to su rekli stručnjaci. Profesorka je tražila da čuje njen govor, neke njene intervjue, i mi smo analizirali i poredili njeno pričanje sa njenim pevanjem. I zaključili da žena apsolutno peva kao što govori, što je jako važno. To je tehnika koju ja zagovaram, one voice tehnika ili speech level tehnika, znači pevaj kao što govoriš. Ako ti tu ostane impostiran na istom mestu kao i kada pričaš, znači da nešto radiš dobro. I onda smo analizirali njeno pevanje. Ja sam bukvalno pitala mentorku da li ova žena zna da peva. Njen odgovor je bio da. Zašto ljudi misle da ne? I onda smo pričali na tu temu, nazalno, ovamo, onamo. Ali ajde da, mislim, voleli, ne voleli Jelenu, uopšte nije važno da li ja nju volim ili ne volim. Činjenice, žena zna da peva, a moje subjektivno mišljenje ili nešto što ću ja reći, ja izuzetno cenim sve što ona radi i način na koji radi vezano za muziku, da se ogradim, jer to tako se radi u svetu.